da li će biti lako ili neće, teško, da li mi, nije mi to uopšte važno, bitno je da pronađemo neki zajednički jezik, a imamo ga, imamo podršku i opštine i sve, sad je samo da se pokažemo, da, što kažu, da ćutimo i da radimo. Eto, to je ispred nas, dogovorili smo se nekih ciljeva, nekih ideja koje imamo, da probamo u ovom periodu do decembra da sprovedemo. Sigurno neće biti lako, ali to nas i više još onako motiviše, inspiriše da napravimo prave stvari.